Čast i zadovoljstvo mi je da vas pozdravim i da kažem da se rvački turnir Ljubomir Ivanović Gedža vratio kući. I dobrodošli na konferenciju za medije povodom 32. međunarodnog turnira Ljubomir Ivanović Gedža, koji će se ovde u subotu održati u hali sportskog centra koji nosi ime po našem rvačkom asu. Ovo je i konferencija za medije povodom tog velikog međunarodnog turnira. Čast i zadovoljstvo mi je da predstavim naše goste i naše sagovornike koji će vam se danas obratiti na ovoj konferenciji za medije. Tu je gospodin Milan Jelić, sekretar Rvačkog saveza, zatim tu je gospodin Goran Spasojević, predsednik organizacionog odbora, zatim tu je i naš rvački as i osvajač olimpijskog zlata Davor Štefanik. Tu su i naši treneri, gospodin Sretan Damjanović i Stojan Dobrev. Tu je i predsednik rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža, gospodin Aleksandar Pitulić, a sa nama je i predsednik gradske opštine Mladenovac, gospodin Vladan Glišić, pa kao domaćina ove organizacije, ovog velikog i svetskog turnira, zamolit ću predsednika gradske opštine Mladenovac da vam se obrati. Zahvaljujem. Evo, ja ću na početku prvo da pozdravim sve naše goste, da im poželim da se lepo osjećaju u našoj opštini. Veliko je zadovoljstvo da smo uspeli posle 23 godine da vratimo našeg velikana memorijalni turnir međunarodni Ljubomir Ivanović Gedža u Mladenovac. Naša želja još od 2015. godine je bila da se takmičenja na ovom turniru održavaju u našoj opštini u ovom prelepom zdanju u sportskom centru koje nosi naziv Ljubomir Ivanović Gedža. Nadam se da ćemo se pokazati kao dobri domaćini, da ćemo raditi i da će svi takmičari prvo ovde osetiti veliku gostoljubivost, veliko gostoprinstvo, da će pobediti sport i da ćemo svi na kraju posle ovog turnira biti zadovoljni, ćemo prikazati jednu veličinu jednog velikog sportistu, našeg nekadašnjeg sugrađanina, poznatog svuda u svetu, i da ćemo na zadovoljstvo svih građana opštine Mladenovac dalje nastaviti da radimo na ovom turniru. Još jednom želim puno uspeha organizatorima ove manifestacije, svim učesnicima i naravno našim gostima, još jednom da se lepo osjećaju u našoj opštini. Hvala. Ovaj sport kada je u pitanju olimpijsko zlato, promoter Davor Štefanik. Dobar dan, želim svima. Ja mislim da je Mladenovac uradio pravu stvar što je vratio ovaj turnir u grad Mladenovac, zato što svi znamo gde je rodom, odakle je rodom gospodin Ljubomir Ivanović Gedža. I mogu da kažem, ovo je najveći turnir, rvački turnir u Srbiji koji se organizuje, a mogu da kažem i u regionu. Veliko ime, meni je bila čast da sam učestvovao par puta na turniru Ljubomir Ivanović Gedža kao i osvajač zlatnih medalja i kao proglašeni za najboljeg rvača. Nažalost, ove godine neću učestvovati zbog povrede ramena, ali to je sve u dogovoru sa trenerima. Tako da, jako je blizu svetsko prvenstvo, iako mi je žao što ne učestvujem, ali mogu da kažem da jednostavno rvanje smo vratili na mesto koje zaslužuje da bude u poslednjih par godina, zahvaljujući treneru Sretanu Damjanoviću i treneru Stojanu Dobrevu, ali pre svega generalnom sekretaru i predsedniku Rvačkog saveza Željku Trajkoviću. Po meni, posle moje medalje na olimpijskim igrama, rvanje se diglo na bolji nivo, na viši nivo i mislim da možemo kroz ovakve turnire da jednostavno
posmatramo kakve nade još imamo mi u Srbiji, a ima ih dosta i nadam se da će turnir biti dobro organizovan i da želim, samo mogu da poželim svim momcima koji su sa mnom u reprezentaciji sreću u subotu i da se okite sa što više zlatnih medalja. Hvala našom učestvu vašu. Obratit će nam se i predsednik organizacionog odbora, gospodin Goran Vasović, rekao bih ovih dana breme odgovornosti kada je u pitanju ova manifestacija međunarodnog karaktera izuzetno draga nama, Mladenovčanima posebno. Pre svega velika čast, breme velike časti, moram da kažem iskreno, ispred svih naših građana, ispred lokalne samouprave, moram da izrazim veliko zadovoljstvo i zahvalnost Trvačkom savezu što je imao poverenja u ove ljude iz Mladenovca, pre svega u naš Trvački klub i sve nas da će manifestacija opravdati ime jednog izuzetnog čoveka i sportiste iz našeg grada i malo pre kako reče naš prijatelj i sportski idol mladim rvačima Davor Štefanek, mesto mu je ovde u Mladenovcu i prirodno stanište. Ljubomir Ivanović Gedža je širom planete promovisao rvanje, napravio sjajne rezultate. Ovo je bila naša i dužnost i obaveza, a sada mogu da kažem, bez obzira što je ovo izuzetno teško, jer veliko je zaista i evo, čuli ste jedno od najvećih rvačkih takmičenja u našoj zemlji i regionu, organizovati da sve protekne kako treba, da se svi osjećaju prijatno i da imamo sjajne rezultate, a imamo ove prilike da imamo veliki broj svetskih rvača u Mladenovcu. Nadam se da će naš grad uživati, da će deca imati prilike da vide sjajne sportiste, olimpijske pobednike, da će im oni biti uzori u narednim godinama. Zato ovo sve i radim u našem gradu. Ja sam siguran da sa svojim timom saradnika i sa svima vama koji ste danas ovde, da ćemo opravdati poverenje i Rvačkog saveza i sportske javnosti u našoj zemlji i da ćemo biti sjajni domaćini. Ja još jednom želim pre svega dobre rezultate našim reprezentativcima, da osvoje ovde na turniru veliki broj medalja i da nas dostojno, ako ne i na najbolje predstavljaju na svetskom prvenstvu u Mađarskoj koje sleduje. Hvala svima koji su pomogli, nadam se da će sve proteći u najboljem redu, puno zdravlja, puno sreće i uspeha i da naravno u nedelju svi sabiramo utiske posle ovoga i postavimo nove temelje da Ljubomir Ivanović Gedža više nikada ne napusti svoje prirodno stanište, grad Mladenovac, svoj Kovačevac i svoj sportski centar. Da ostavimo zalog za generacije koje dolaze i nadam se da više nikada neće biti prilike da se seli odavde. Hvala još jednom svima i puno sportske sreće. Hvala predsedniku organizacijnog odbora, gospodinu Goranu Spasojeviću. Rekao bih da rvački sport ima dobrog materijala, a neko ko je ovih godina taj materijal i tekako dobro brusio i da je taj materijal zasijao punim sjajem, to su naši treneri. Ja bih se zahvalio svima na ovome turniru koji su vratili ponovo Gedžu Ivanovića na njegovo staro mesto, već je predsednik organizacijalnog odbora kazao, ali ja bih eto samo trebao da kažem nešto. Ja sam Gedžin učenik, tako da sam proveo 3 olimpijska ciklusa sa Gedžom, dobro sam ga poznao, Gedža je mnogo uradio i postavio temelje budućeg sporta, sporta govorim, pa posle rvanja, u onoj Jugoslaviji i u sadašnjoj Srbiji. Danas rvanje ne bi bilo di jeste, da nije bilo Gedže u onim teškim nekim vremenima kada se počeo stvarati rezultat, di je skupio jednu plejadu dobrih momaka koji su na kraju čak postali i prvaci sveta. To su prvi ljudi koje je Gedže stvorio da bi danas rvanje bilo na ovom mestu. Moram da spomenem Borivoje Vukova koji je bio prvak sveta, Stevana Horvata koji je bio 2 puta olimpijski prvak sveta. Moram da spomenem Baneta Martinovića koji je osvojio 2 olimpijske medalje, Simića Branislava koji je bio olimpijski pobednik. To su ljudi koji su prvu svetsku medalju što je Gedža stvorio, to je bio Arsić Milorad koji je 57. godine osvojio prvu svetsku medalju, bio je
treći na svetu i od tog vremena sve je ovo osvajano da bi se posle ove generacije koju sam spomenio stvorila druga, treća i evo sad jedna izuzetna, izuzetna generacija sa dobrim radom, sa kojim radi dobro Stojan, da postigne ove rezultate koje jesu. Možda ova generacija nema toliko medalja kao prethodna, ali nevjerovatno ima velike rezultate, kao što je prvak sveta, prvak Evrope, u stvari dve titule prvaka sveta, jedna titula prvaka Evrope i olimpijskog pobednika. Neću da im imena spominjem, zna se, ali stvarno ovo je besprekorna generacija koja će još godinama da donosi ovoj državi rezultate. Hvala lepo. Šta možda kažem? Ja se hoćem da se zahvalim sa organizatori. Dali su mi najbolje uslove, hotel, hrana, sala odlična. To ne je malo, to je trenutak za momci, to je jako bitno da se osjeća dobro. I svaka čast vama, vidim da se trudite puno. I sam jako srećen što sam ovde u Mladenovac, gde se je rodio Geđa, gde je stavio temel za srpsko rvanje. Nadam se, momci, da rva dobro i da osvojame koliko može više medalje. Ja znam ću, u toj trenutak ni još nisme spremni na 100%, ni hoćemo na svetsku da smo u dobra forma. Tako će, mislim, konkurencija će biti jaka. Rusi sa tu sa prvi i drugi ekip, Mađari dolaze okolo 30 rvača, koje mislim da je samo po sebe dosta, ni treba niko i više. Tako će biće dobra provera za nama i nadam se da momci da odrvat dobro i da uradim i dobar rezultat. I da dođet mladi deca, mladi ljudi koji u toj trenutak da vidat kako rvat. I Viktor Nemeš je ovde svetski prvak koji je jako dobar dečko. Njegov brat Mate Nemeš, naravno, ima i još, ali drugi sa mladi, mislim te sa sad lideri u naš tim. Sa Davor Štefanik i Maksimović i Fris, ali taka je situacija će u toj trenutak ne može da rvati. Davor ima povreda, Maksimović u Nemačku i Fris ima povreda. Mislili smo malo da odmorat pre svetsko, tako će Viktor Nemeš i Mate Nemeš sa naši lideri u turnira Geđa. Hvala puno još jedin put za sve što ste uradi za nas. Sam taktički značaj ovog međunarodnog turnira, ali u onom operativnom smislu, u svakom slučaju, veliki deo tereta na svojim leđima, rekao bi da je ovih dana, kada je u pitanju organizacioni odbor ovog međunarodnog turnira, poneo i gospodin Milan Jelić, sekretar Saveza, koji sve to drži pod budnim okom, pa zamolit ću gospodina Jelića da nam se obeti. Hvala lepo, htio bih da pozdravim sve prisutne, naravno predstavnike opštine Mladenovac, pa predstavnike medija, naše istaknute sportiste i trenere. Nije lako organizovati ovaj prestižan turnir, Memorial Ljubomir, 32. po redu, Memorial Ljubomir Ivanović Geđa, će biti održan u Mladenovac 28. i 29. septembra. Imamo do sada, odnosno zvanično prijavljeno, 12 zemalja, predstavnik iz 12 zemalja sa preko 110 učesnika. Potpuno sam siguran jer imamo zaista izuzetnu podršku od opštine Mladenovac da će sve proteći u najboljem redu. Tu je tehnički organizator Rvački klub Ljubomir Ivanović Geđa i eto naš skroman doprinos i savez i koliko god možemo u tome da učestvujemo, eto da pomognemo u organizaciji skromno kao i uvek, ali je mislim značajno. Očekujem da naši reprezentativci, to neće biti ništa novo, da osvoje dosta medalja. Žao mi je što neće da ipak najbolje da nastupe, ali dovoljno je što je, eto, i Davor Štefanik tu. Tu su i ostali, tako da to mnogo znači. Mnogo znači ljudima koji će doći da isprate ovaj jedan zaista lep događaj. Ovim prilikom želim da pozovem sve da u što većem broju dođu da pozdrave naše šampione.
Hvala. Autora Nebojše Stankovića i Snežane Nene Sokić o životnom putu našeg rvačkog asa Ljubomira Ivanovića Gedže. Inače, ovo prelepo izdanje, da tako kažem, podeljeno, a izdavač je Sportski savez Mladenovca. Prvi, evo ovako, da budem i ja među prvima koji imam u rukama ovu knjigu. Evo, obratit će vam se na kraju i mladi predsednik rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža, Aleksandar Pitulić, Aco, da tako kažem. E sad mi kao ovde, da prebacimo ovo na stranu lokal patriotizma, počinjemo da rastemo sa ovim turnirom. Rekao sam na početku, turnir se vratio kući, e sada moramo da se predstavimo u najlepšem svetlu, mislim na rvački klub Ljubomir Ivanović Gedža. Tako je, mi kao klub postojimo već 50 godina, ove godine mi je jubilej. I mi smo veoma ponosni što smo to vratili u naš grad, ovako jedan veliki turnir i da možemo da ugostimo ovakve šampione kao Štefanek, Nemeš i celu našu reprezentaciju i toliko stranih reprezentacija. Nadam se da ćemo mi kao da im odgovorimo svim tim stranim ekipama na jedan pravi način, da imamo svetsko rvanje u Srbiji, a mi kao tehnički organizatori smo veoma ponosni, pogotovo to što nosimo ime ovako jednog velikana. Hvala najviše, bio je ovo predsednik rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža, Aleksandar Pitulić. Pa kakva bi ovo bila konferencija za medije ako ne bi i vama ovako dali pažnju, poklonili i da postavite pitanje našim gostima. Pa izvolite. Ko su sve promoteri ovog turnira? Evo, gospodin Spasović. Pa evo, odgovorit ćemo na pitanje. Svakako, promoteri ovog turnira, kao što smo rekli, su Davor Štefanek, gospodin Puzović, veliko svetsko ime, i Goran Grbović, čovek koji je zaista napravio sjajne rezultate u košarci. Nama je potrebno da što više promotera iz sporta i različitih sportova budu promoteri ovog turnira, jer Mladenovac gradi svoju nekako i sportsku i svaku drugu budućnost na turniru Ljubomira Ivanovića Gedže i to nam je centralna manifestacija u okviru proslava u toku godine za naš grad. Hvala najviše. Ja sam propustio da kažem i da zahvalim, da kažem da je tu sa nama ovde iza kamera promoter, neko ko je mene oduševljavao svojim plesom na ringu, gospodin Mirko Puzović, naš bokserski šampion. Hvala vam što ste prisutni. Imali pitanje? Imali pitanja? Kada je u pitanju broj takmičara, predsedniče? Rekao je gospodin Milan, je rekao da je preko 100 takmičara, još uvek se čeka, pristiže. Evo, Milan je obavestio pre konferencije da ćemo imati još novih nekih takmičara i njih ćemo ugostiti, naravno, tako da će Mladenovac ove godine zaista biti domaćin velikom broju svetskih hrvača i tako očekujemo sjajne borbe i tako da će gledalci uživati, publika uživati, takmičari izmeriti svoje mogućnosti i nadam se biti jedan sjajan svetski spektakl. Izvolite, gospodine Puzović. Može, izvolite. Kao promoter i poznanik Gedžinog sina, ne mogu da iskažem zadovoljstvo gradom, u stvari opštini Mladenovac, koja je stvarno učinila sve od sebe i dala da se ovaj turnir povrati u mesto odakle gde mu je prirodno stanište, obzirom da sam bio na par, moram da kažem, tužnih događaja gde je umro pokojni Marijan Beneš, Sreten Mirković, gde od grada na tom teškom trenutku nije iskazana ni čast poštovanja za te ljude, da je ovo stvarno mene dirnulo i ja se stvarno zahvaljujem, ako nisam rvač, ali sam sportista, da je grad zalegao, stao iza toga da se ovaj turnir vrate u mesto gde mu je. I nada se da će još dugo, dugo trajati, zahvaljujući vama, jer koliko vidim, taj turnir se održava malo tamo, malo vamo, da će biti ovde mesto i ja obećam dok ja budem ovako prohod, dok mogu da hodim, da će dolaziti na ovaj turnir, obzirom da je to iz moje branše, to je sport
borilački sport, tako da se nadam da će publika i ovi omladina koji budu došli ovde gledati imati svoje uzore, jedan je među nama, a ima ih, bit će ih još, i da će ovaj grad više se baviti dobrim rezultatima nego nekim lošim rezultatima. Još jednom hvala vam i nadam se biti sve vreme. Turnira kada ovde imamo i olimpijskog šampiona među nama. Rekoh, knjiga je pred nama, ne ostaje mi ništa drugo nego da vas pozovem u subotu u sportski centar Ljubomir Ivanović Gedža, da se svi družimo i vidjet ćemo brojne kvalitetne rvačke mečeve. Hvala najlepše. Hvala.